dok se otvore tehnička vrata etra. Dobro veče, dobro veče. Dobro večer, dragi profo. Kako ste, profesore? Znaš šta je izvanredno? Odspavao sam i sanjao sam prolazak kroz svetlost i tako sam se lepo odmorio da ne mogu da verujem ovdje. eto, eto, to mi je posljednji utisak o svetu. Svetlost. Onda se probudim i pogledam kroz prozor, a tamo tmurno, magla neka, mislim, mrak se spušta, pada kiša, ali ne prava, nego neka mutna kiša koja prlja prozore, nešto. Ja mislim da je došlo to od ove nafte što gori tamo na Bliskom istoku. Ovi danima pada, mislim već treći dan, jer pada kiša koja zapravo čisti atmosferu, jer to su one čestice oko kojih se kondenzuje vlaga i ta kiša prlja automobile, tako da za nekog je loše, za nekog dobro, za perače automobila fantazija, posla ima. A boga mi za disanje nije, među nama budi rečeno. Disanje tu treba preko ovih aparata kineskih. Ja sam uzeo taj aparat za čišćenje vazduha i on je odličan, zaista u sobi. Pokaže vam i stepen zagađenja i tako dalje. Znači on ide 0,2, 0,3 otprilike i to čisti. Ali ako otvorim prozor, to je odjednom na 20 ide. Znači napolju je prlja vazduh, ne unutra. Mislim, neverovatno. Ranije smo u mom detinjstvu otvorili prozor, pa uđe čist vazduh u sobu. A ovo sada iz sobe čist vazduh ide u park. Ludilo. Profesore, evo, da vidimo možda imate neku novu viziju obzirom na svakodnevne te nove vesti iz Matrixa. Imamo sada to da je tanker sa naftom ruski se uputio ka Kubi i očekuje se njegov tamo dolazak za nekih 10 dana, u stvari možda i malo Njegovo ranije. potapanje, očekuje se potapanje. Da, i s tim potapanjem možda i početak toga, mislim već je počeo taj, da kažemo, Treći svjetski rat, ali Pa počeo, malo nije. ozbiljniji sukob. Imamo tu vest, imamo Vansa, J.D. Vance, potpredsjednik United Statesa, je potpredsjednik SAD-a je izjavio da uskoro izlaze iz rata sa Iranom. Jer su Ga cene tera njegova energenata. žena, ova Induskinja tera Vensa da to priča, a vidjet ćemo šta će biti. Eto, to onda imamo isto, J.D. Vance kaže, vanzemaljci su zapravo demoni, radimo na objavljivanju NLO dosija. I još jedna vest, pa eto, Vučić je žestoko optužio Hrvatsku, kaže, to je divljaštvo, do sad nezabilježeno u Europi. Zato što je Hrvatska zabranila ulazak u zemlju srbijanskom povjesničaru Milošu Koviću. Eto, šta vi kažete, kako će sve ovo sada odigrati na globalnom terenu, a šta kažete i o ovom odnosu između politike vrha Hrvatske i Srbije? Pa evo da počnemo od onoga što je već počelo, a to je drugi, pa sad ovo je treći svetski rat, a pomenut ću i prvi svetski rat. Dakle, sva tri svetska rata u stvari počeli su Rusi. Prvi svetski rat počeli su opštom mobilizacijom. Oni su izveli prvi opštu mobilizaciju. Nije to uradila Austrija, nije to uradila Nemačka, nije ni Francuska, nije ni Engleska, nego Rusija. I sad kad su oni sproveli opštu mobilizaciju, naravno da su svi morali, Nemačka, oni, ne kažem ja da oni nisu bili spremni za rat, to je drugo, ali ko je dao direktni povod da se tehnički uspostavi ratno stanje? To je bila Rusija. Zašto? To je druga priča. Onda drugi svetski rat. Oni su u stvari ohrabrili Hitlera da napadne Poljsku, jer su zajedno s Hitlerom napravili pakt i zajedno su napali Poljsku i onda Engleska i Francuska objave rat samo Nemačkoj, a ne i Sovjetskom savezu, koji je uzeo pola Poljske i pobio 22.000 tamo ovih nesretnih, elitnih, što kažu,
treće pozivaca, to je bila rezerva koja je pozvana u vojsku, to su stari ljudi, a to je bilo lekara, inženjera i tako dalje. Oni su to sve, da kažem, likvidirali, pa su to Nemci kasnije proglasili za ratni zločin. Mislim, cirkus. Pa onda u naše doba šta se desilo? Ceo avion Poljaka, jel tako, krene u Katinsku šumu i Poljaka, tu je bio i nadbiskup, tu je bio vladika pravoslavni, tu je bio predsednik Poljske, predsednik generalštaba, celo društvo i svi su pali, srušio se avion, kaže, bila magla, pilot gledao kroz prozor, nije video dobro i ne znam kako je leteo, znaš, predsednički avion. I to se srušilo. A sad da ispričam jedan detalj koji je fantastičan u vezi toga. Ja gledam Russia Today. To je bilo, sad ću vam reći, jedno skoro mesec dana pre nego što se to zaista desilo. Ja gledam Russia Today i tamo odjednom ide ono breaking news, prelomne vesti i objavljuju da je Gruzija napala Rusiju vojno i da je krenuo ceo avion poljski u Gruziju da im pomaže sa predsednikom Poljske, sa celim društvom i da se sruši. Pa ste to ide vest. Ja slučajno, ko sam gledao tada program Russia Today, sad ne mogu da ga gledam jer ga nema, ali tada sam gledao i ja kažem šta je sad? Kad posle možda ne više od 15-20 minuta, možda pola sata, ide obaveštenje da je to bila lažna vest, znači na Russia Today, skoro 2 meseca, ja verujem da je bilo i 2 meseca pre nego što se to zaista dogodilo, objavljuju da je to bila lažna vest i da se urednik gruzijske televizije napio, da je neodgovoran čovek i da je tu vest pustio kao što. I svi to naravno zaborave, međutim, posle 2 meseca to se, brate, zaista i desi. Mislim, razumete li šta vam pričam? To je, dakle, hoću da kažem, dakle, Drugi svetski rat počeli su Rusi i Nemci i u stvari, šta, Engleska i Francuska su imale obavezu da brane Poljsku. Pa znači od bilo koga, ako Filipini napadnu Poljsku, moraju da objave rat i Filipinima, jer ti ili braniš Poljsku ili ne braniš. Šta sad, braniš Poljsku od Nemaca, a od Rusa je ne braniš, jer imaš dublji plan za Drugi svetski rat. Kako će to da izgleda? To je, mislim, cirkus. Sad dolazimo do Trećeg svetskog rata, sad naravno o čemu se radi, to znate i u bezbednosnim službama, u školama za bezbednost uči se da se uvek posmatra razvoj događaja. I sad razvoj događaja u Drugom svetskom ratu je bio takav da su ti jadni napadnuti Rusi sa ogromnim žrtvama i tako dalje zauzeli pola Evrope. Na kraju zauzeli Berlin, zauzeli istu Varšavu, bio posle Varšavski ugovor, zauzeli Bukurešt, zauzeli Sofiju, zauzeli na kraju i Beograd i naravno Čehoslovačku, Prag. A sad ako pogledate sve to zajedno, ko ima benefit od Drugog svetskog rata? Pa Staljin, pre svega Staljin. Evropa je izgubila, naravno tu je i Amerika. Amerika je, recimo, Amerikanci kad su ušli u Evropu, kad su se iskrcali u Normandiji, oni su odmah krenuli sa svojim biznisom, sa biznismenima, da otkupljuju jeftinu zemlju od Francuza i tako dalje. To je sad posebna priča. Znači, oni su išli svoju ekonomsku logiku, a Rusi su išli svoju geostratešku logiku osvajanja sveta, pošto to je u stvari njihova ideja. I sad dolazimo do ovog Trećeg svetskog rata koji počinje kako? Pa napadom, da kažem, Rusije na Ukrajinu. Kad je napad izveden, to je interesantno. Pa napad je izveden 22. februara 2022. u 6 sati ujutru. Pa šta je numerološki izvod toga? Pazi, 22. februara, 2 i februar 2, to je 6, je li tako? 2022. 3 put 2, 6, znači 6, 6, u 6 sati ujutru treća šestica.
to je 666. A naravno, ko je glavni za to da Rusi ne moraju Ukrajinu da zauzmu, da to ne može više tako itd. itd. Pa Dugi, koji je port parolu stvari crkve. Dakle, oni rade, mislim, po biblijskoj kabali, što bi rekao Tolstoj u romanu Rat i mir. Znate, Pierre Bezuhov, glavni junak, on u vozu raspravlja kabalu i sad l'empereur Napoleon, znači car Napoleon, to kad se prebaci u kabalističke brojeve, to bude 666. Sad, šta će stopirati zver 666 po Bezuhovu, jeli? Pa stopirat će broj 42. Kad je Napoleon izgubio u stvari? Pa izgubio u 42. godini života. Tada je bio Waterloo i tada je on izgubio. Eto, tako da hoću da kažem, ezoterija vodi ovaj svet. Isto kao što svi naši datumi, od prvog do poslednjeg, to smo pričali već, od 24. marta, na primjer, itd. Svi naši datumi su isto tako ezoterijski i numerološki podešeni. Zašto? Da bi se složili sa astrološkim konstelacijama radi uspeha. Pa ne možeš ti samo ljudskom voljom i samo ljudskom željom da uspeš u nečemu ako se to ne slaže sa izvodima, sa posledičnim izvodima ili efektima koji su omogućeni kosmičkim zakonima. Ne može čovjek protiv kosmičkih zakona. Znači ja moram da pazim šta radim na zemlji, da mi to bude u skladu s kosmičkim zakonima i nema brige. Idem na sigurno, jer je onda kosmos sa moje strane, ne samo moja pamet vojna ili politička ili da kažem eto tako kapric, ja želim Grenland, na primjer. Treba mi Grenland. A Grenland je 98% danske teritorije. Prema tome gubitak Kosova to je ništa prema onome šta se Dancima nudi kao saradnja u NATO paktu. Pa to cirkus šta se rekli ste broj 42, jel? Pa Napoleon izgubio bitku u svojoj 42. godini života u Waterloo. A šta se sada povezuje sa ovim Trećim svjetskim ratom? Šta će obustaviti taj celokupni proces rata? Koja je simbolika tog broja 42 sada? Pa nije ista uvek simbolika. Zato što car Napoleon, on je 666, a u Bibliji piše u Otkrovenju Jovana Bogoslova da će zver zaustaviti 42, broj 42. Međutim, Putin nije isto što on jeste. Na to sam i pomislio, da. Naravno, nije isto što je on, što znači da neće on zaustaviti rat, nego čovjek koji će doći. Vojni čovjek koji će zameniti Putin. Jer, pazi, vojska mora da zameni rat u Rusiji zato što je to rat koji vodi crkva. A tome se radi. Pa pazite, šta se dešava u Ukrajini? Pravoslavni Rusi protiv pravoslavnih Ukrajinaca, pri čemu i sa ukrajinske strane imate pravoslavnih Rusa koliko god hoćete. To je rusko-ruski rat u stvari. U suštini, ali šta je to, da kažem, dubinski? Pa dubinski je to borba unutrašnjih snaga same Rusije u kojoj imamo crkvu, to je ta politička policija, KGB, starijeci u isposnicama, Putin, to je sve crkva. Njima se obratio naš Porfirije, tako? Kad je otišao tamo odneo jaje, jedno jaje, nije dva, hajde, jedno mora da nosi Trumpu, razumeš? A jedno je doneo Putinu. I onda je on u stvari se obratio njima, jer se zna da oni ratuju, da srede obojenu revoluciju ovde kod nas i onda su vojni veterani naši ušli u studentski pokret, onda kad je ona majka, da ne pominje ime, da se ne buni, pred skupštinom kao navodno demonstrirala, pa posle nije više demonstrirala, to sve puj pike ne važi, ali su vojni veterani tada ušli u studentski pokret i rešili ta pitanja. Tako da studenti praktično ne predstavljaju sada nekakvu ozbiljnu snagu.